Ja nikad nisam želela da, niti da se dokazujem, niti da se pravdam. Prosto ja ne mogu s ljudima da se ubeđujem. Nekome se ne dopadam, nekome se dopadam, nekome sam ko tranđa, nekome sam prelepa, uopšte to više nije ni važno. Stvarno ste više dosadni u 21. veku estetskim korekcijama i ajde manite se više od mene. I ne zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal. Bulevari. Crni bulevari. Bulevari su crni da crnji ne mogu biti. Šta da vam kažem, takav neki period, ali ajde, morali smo da opišemo sve situacije kroz koje smo prošli, tako da pesma je došla u neko pravo vreme. Moram priznati da nisam nešto želela da pričam o pesmi, da nešto najavljujem i da je hvalim, ali sam srećna što sam je otpevala jer sam znala da je ta pesma moja, prosto kada sam ušla u studio, koliko sam je bukvalno onako otpevala, što se kaže, iz dva tejka. Ja ne znam šta je. Piše ovde. Aca Lukas, pa genijalac, šta da kažem Aci Lukasu, obožavam tog čoveka. On je definitivno najinteligentniji, duhovitiji i zaista velika zvezda. Mislim, Aca je super, mislim, mene samo kad pročitam Aca Lukas može da obreduje. O, Marina Tadić, baš lepe ste mi dali, da kažem, kolege, prijatelje. Makica, moja koleginica i drugarica, mnogo je voli i evo, ja sam obećala njoj neku rekicu ovih dana, tako da sad, evo, Maki, pozivam te da idemo na piće, ovih dana, kad se otvori nešto, možemo da sedemo u park, kako god, samo da se malo podružimo, stvarno mi nedostaju moji prijatelji. Teško prebodila, a sad, sa teme na temu, čekaj, moram vam se ohladim. Ne bih zaista nešto sada i pričala o emotivnom životu, ne želim da komentarišem nešto o emotivni život, pošto više to stvarno nema ni smisla. Izazovne fotke. Pa bože moj, ovo je, mislim, estrada, vidite šta radi Madonna ceo život između ostalog, tako da u tom smislu to razumem, ali kada neko igra samo na tu kartu, to mi je primitivno. Ja sam uvek se trudila da to se bude u nekim granicama, jer smatram da su malo sad granice otišle do đavola, da više granica nema. Sve danas normalno, što nije normalno, ne znam gde da se prestavim tačno, tražim neku šubu da odem i to, da se malo, što se kaže, odmorim od svega. Dobro, Bože moj, sve ide iz kući, kuće vaspitanje je najbitnije, tako da roditelji, kakvi ste vi, takvi će biti i vaša deca. Ali sam skrenula ja s teme o golotinji, došla sam o roditeljstvo, dobro. Dobro. Marina Visković je emotivna, da, ja sam stvarno preemotivna i recimo plačam često na koncertima. Najluđe je da sam i kod Đanija plakala, isto kad izašao na miru. Ja sam rekao, dobro, ja nisam da. Đani onako, sladak, izašao vesel, ja kažem, što ja plačam, zato što je to meni sve preemotivno. A, kod Adila, naravno, kod Adila sam isto preplakala. Evo, ja bi sad zaplakala. To bi bilo to za danas. Ja sam danas videla šta ste googlali o meni, vi nastavite da googlate, a vidimo se sledeći put pa ćemo proveriti šta ste to novo izgooglali.